Kako se zoveš? Ja sam Aleksa Stefanović. Koji si razred, koja škola? Završio sam 8. razred osnovne škole Vukarađić. Sad, evo šta me interesuje. Škola je postala specifična. Dobri đaci su opterećeni brojnim obavezama, takmičenja, učenje. Kako si ti doživeo onaj deo, znaš onu latinsku, naučimo za školu već za život. U kojoj meri si ti učio za život? Pa ja nisam mnogo učio za školu, više sam učio za to da sam nešto naučim, da imam za kasnije. I nisam se toliko držao školskog gradiva, već sam učio svaki dan sve više i više iz enciklopedije, raznih knjiga i tako. I eto, pokušavam svaki dan da napredujem. Upravo to, da li smatraš da je to u stvari suština? Ne ono da dobiješ peticu, već da razumeš ono što se radi. Potrebno je dobiti neko znanje iz škole, a ne samo učiti za ocene koje su na kraju i bezvredne. Ajmo sad da kritikujemo. Da li si ponekad razumeo da ponešto što u nastavi na nekim časovima, predmetima učite, da se pitao, da kažeš, ma ajde bre, šta će ovo meni u životu? Zašto ciljam? Ciljam na to da je konačno došlo vreme da se sistem, to nije za vas decu, ali je to za njih gore, da se školski sistem menja, da se kompletno promeni, jer to vi osjećate kao neophodnost. Pa, ja bih rekao, evo, za mene lično ima ne baš toliko nepotrebnih informacija na časovima koje se uči i sve, pa bi trebalo prilagoditi časovi i škole, sve nekom, kako da kažem, savremenijem pristupu informacija i svemu. Škole imaju ono što je neophodno da bi se, da tako kažem, iskoračilo. Pretpostavljam da ste snabdeveni kompjuterima, onom tehnologijom koja je jako bitna. Jer ti još nešto nedostajalo kad si išao u školu da kažeš, kad bi ja ovde ovo imao? Pa možda više interaktivnija, odnosno komunikacija da bude povećana između učitelja i nastavnika. Nekako je više odnos učitelj-nastavnik previše striktan. Pretpostavljam da imaš sve petice. Da. Tako je. Kako su na tebe gledali drugari u onom smislu, a on je štreber, a on hoće da uči, ili si stizao da budeš i deo njihovog života i deo svog života i deo porodice? Sve to je dosta složeno. Pa ja sam pokušao u što većoj meri da budem i društveni, odnosno da se družim sa svojim drugovima, ali bilo je i zadirkivanje s obzirom na to da sam bio najbolji u školi. Jel ti smetalo ponekad što si najbolji? U onom negativnom smislu da oni gledaju na tebe, naravno da je dobro, da si dobar primjer, ali su ponekad onako odvajali se ili nisi to osjećao? Pa ja sam znao da oni to negde rade, ali sam bio strpljiv i sabran i shvatio sam da me se to ne dotiče šta misle ostali u meni. Pretpostavljam si imao i brojna takmičenja. Kako si odrađivao vreme? Koliko si imao vremena za sebe u onom smislu da se usavršavaš, da radiš? Pa ja sam imao pre svega dobru organizaciju učenja i svega i uvek sam stizao da naučim ono što je neophodno, ali i da radim neke vannastavne aktivnosti. Recimo, završio sam muzičku školu, zatim treniram tenis već 4 godine, idem na privatni engleski već 9 godina, tako da je organizacija ključ uspeha. Ukrao si mi pitanje, upravo sam to želeo te pitam, šta te još van škole interesuje? Dakle, već si pomenuo. Da, sviram klavir i gitaru, evo sad ću da počnem i bubnjeve da sviram, idem na privatni engleski, u tome sam veoma dobar. Uvek ti je malo znanja? Da. A, jel osjećaš to? Šta si upisao? Gimnaziju matematički smer. Znaš, ono, kad budem veliki, hoću da budem šta? Informatičar. Informatičar? Da. Recimo, si razmišljao da napraviš neku svoju firmu, da ideš napolje, da uđeš u neku veliku firmu? Pa razmišljao sam se pre svega da se bavim softverskim inženjerstvom i da možda programiram u slobodno vreme i prodajem svoje programe nekim velikim firmama. Za koga navijaš, koju muziku slušaš? Zvezda, rock. Za Zvezdu svaka čast. Bravo, čestitam ti na svemu. Hvala.